Interesantno je da svaki evanđelista prikazuje Isusa i ono što je on učinio za nas na vrlo specifičan i svojstveni način. I sigurno je da je svako od njih imao određenu publiku koja je želeo da ukaže na stvari i na ono što nam je dato Isusu i što nam je poklonjeno njegovim dolaskom na ovu planetu. Evanđelje po Mateju je jedno specifično evanđelje zato što prikazuje Isusa na način koji je trebalo da Jevrejima bude ohrabrujući i bude privlačan. I možda smo i mi u današnjem kontekstu neki Jevreji ili neki ljudi koji poznaju Bibliju i kojima bi se Bog obratio na specifičan način. Na jedan način bi se obratio ljudima koji ga ne poznaju još uvek dovoljno, a na sasvim možda drugi način bi se obratio onima koji već imaju puno znanja, ali iz određenog razloga se možda plaše da se potpuno predaju Bogu ili nemamo dovoljno vere da zaista zakoračimo napred. I verovatno da je takva bila i situacija kada se Isus pojavio na ovoj zemlji. Evanđelje po Mateju, prvo poglavlje 18. stih kaže da rođenje Isusa Hrista bilo je ovako. Kad je Marija, mati njegova, bila isprošena za Josifa, a još dok se nisu bili sastali, nađe se da je ona trudna od Duha Svetoga. A Josif, muž njezin, budući pobožan i ne hoteći je javno sramotiti, namisli je tajno pustiti. No kad on tako pomisli, a tomu se javi u snu anđeo gospodnji govoreći, Josife, sine Davidov, ne boj se uzeti Marije žene svoje, jer ono što je u njoj začalo od Duha je Svetoga. Dakle, imamo ovde situaciju gde se Josif plaši. Matej nam kaže da je Josif bio uplašen, Luka nam prikazuje Mariju koja je bila uplašena, drugo poglavlje nam prikazuje Iroda koji je bio uplašen i vođe naroda su bili smeteni. Dakle, interesantno je da postoji taj naglasak da je kod ljudi postojao strah od dolaska Mesije. Pogotovo ako je Mesija koji se pojavio bio drugačiji od onoga što su oni očekivali. Dakle, kakav će biti taj susret sa Gospodom? I ono što ja smatram da je najvažnije u Evanđelju po Mateju, pogotovo u prvom poglavlju, jeste da ne treba da se plašimo ovog Mesije. I on nam daje nekoliko razloga zašto ne treba da se plašimo ovog Mesije koji dolazi. Tako, jer ljudi su se pitali, Jevreji su verovali da će Mesija verovatno biti car koji će biti pomazan i koji će povesti narodu oslobođenje, možda sveštenik, jer su u istoriji bili i sveštenici koji su ih vodili, kao što je bio Jezdra i drugi, na kraju krajeva Aron, a možda će biti čak i anđeo, neki su smatrali. Međutim, kakva će biti ta osoba? Da li će ta osoba biti milostiva? Da li će ta osoba pravično voditi? Šta će sve okruživati tu osobu koja će se pojaviti? Dakle, iako su starozavetna proročanstva jasno govorila da će Mesija suditi po pravdi i tako dalje, Isaija 11. poglavlje, kod naroda je očigledno postojao strah. Jedan drugi razlog zašto je strah mogao da postoji je zbog osjećaja nedostojnosti. Zar da se meni javi Mesija? Zar da kod mene, ako dođe u moju kuću, ja znam da ja nemam šanse, ili tako? Pa on je sve video, on zna moj ceo život, gde bi ja sad mogao da stojim pred Mesijom, tako bolje da ja stojim negde iz daleka za svaki slučaj. Dakle, to su uglavnom razmišljanja koje vidimo da su postojala u narodu, a isto tako kod mnogih starozavetnih junaka vere. Međutim, ono sa čime tekst započinje jeste da je rođenje Isusa Hrista se desilo tako što je Marija zatrudnela od Duha Svetoga. Često su u istoriji teolozi, sveštenici, crkvene vođe naglašavali činjenicu da je Marija zatrudnela devičanski. Dakle, naglasak je bio na Mariji, naglasak je bio na tome da je ona devica i to je odvelo čak u veliku devijaciju po pitanju uopšte čovekove seksualnosti dakle, zove se bezgrešno začeće. Kao da je seksualnost nešto grešno, a ne nešto što je Bog stvorio. Dakle, i odvelo je fokus u jednu sasvim drugu stranu. Dakle, fokus je bio na Mariji. Marija je postala bogorodica u nekim crkvama
Dakle, i fokus je bio na ono što je ona učinila ili što nije učinila. Međutim, fokus teksta je negde sasvim drugi. Marija je bila obična osoba, međutim, Sveti Duh je došao i učinio ovo začeće. I naglasak teksta na tome da Sveti Duh nešto radi, Sveti Duh ima plan. U Starom Zavetu Sveti Duh je bio onaj koji je nadahnjivao proroke. Sveti Duh je bio sila koja pratila ljude, koja davala snagu, čak i moći nekad ljudima, kao što je bio Samson. Ali iznad svega, Sveti Duh je bio onaj koji je donosio poruku. I kada jedan jevrejski um je čitao da je Sveti Duh započeo ili ovaj život u Mariji, onda je ideja da Sveti Duh ima neki plan, on želi neku poruku da da kroz ovo dete. Dakle, isti Sveti Duh koji je radio kroz proroke, sada je začeo ovo dete u utrobi jedne žene i Sveti Duh ima plan. Dakle, postoji nešto što je vezano za ovo dete, što ima moć i što ima poruku istine. I to bi trebalo da bude ohrabrenje za svakog čitaoca, a to je da je Sveti Duh ovaj put nije samo nadahnuo ljudsku osobu, već je učinio nešto sasvim nesvakidašnje. Stvorio jedno ljudsko biće koje je u isto vreme i čovek i Bog. Mi kažemo Bogo čovek, zato što je Sveti Duh otac, a žena, ljudsko biće, je majka. I dakle, postoji ta ideja da je sada ovo dete koje se rađa, taj Mesija, nije neki car, niti sveštenik, niti anđeo, već sam Bog. A oni koji su poznavali Boga, znali su kakav je Bog. Da je Bog milostivi, žalostivi, spor na gnjev. Dakle, mi nemamo sumnja ako je naš Mesija Bog, kakav će taj Mesija da bude. On će da bude pravedan Mesija. On je božanski Mesija. I na ovaj način je Isus prikazan kao Bog koji dolazi na ovu planetu. Dakle, ne samo neki car koji će nas povesti, već sam Bog koji je zakoračio u našu ljudskost i u naš život i želi da nas nekud povede. Sada poruka dolazi od Boga, više nije preko proroka, kao što je vreme poslanice, prvo poglavlje je vreme poslanice započinje sa tim rečima, u prošlosti je Bog govorio preko proroka, a sada ove poslednje dane nam se javi kroz svoga sina. Dakle, Bog sada dolazi lično da nam da poruku, da nam da objašnjenje. Ali iznad svega ta ideja o Isusu kao Bogu, Isus kao Gospod. Dakle, ovo dete koje se rađa je Bog koji vodi moj život. Bog koji je Bog pun milosti i ljubavi. I ako ja dozvolim ovom Mesiji da vodi moj život, on će voditi onako kako Bog vodi, kao pravedan Gospod. Ali tek se tu ne završava. Dakle, pošto Isus bio prikazan kao božanski Mesija, koji je začet od Duha Svetoga u utrobi žene, 21. stih kaže, pa će roditi sina i nadeni mu ime Isus, jer će on izbaviti svoj narod od greha njihove. I ovde se najverovatnije radi o citatu iz Psalma 130. koji kaže, 138, i on će otkupiti Izraelja od svih bezakonja njihovih. I ovaj psalam, ako pročitate ceo psalam, vidjet ćete da psalam govori o tome kako je Bog koji prašta grehe, koji je spreman da oprosti. Slično kao što nalazimo u 103. psalmu, da nam Bog ne vraća po našim nepravdama. Dakle, ovo nije Mesija koji će sad dođi da bude sitničav, Mesija koji dolazi da nas kazni, već je Mesija koji dolazi da nam oprosti, ili kako kaže 8. stih, da nas otkupi od svih bezakonja. I uz ovaj citat je dodato i ovo ime Isus, što je preuzeto iz grčkog formata ili načina kako je prevedeno njegovo ime na grčki jezik. U jevrejskom mi imamo reč Ješua, koji znači Jahve je spasenje. Dakle, Bog je spasenje. Dakle, njegovo ime, dakle sad ovaj božanski Mesija, koji dolazi od Svetoga Duha, on dolazi sa porukom, njegovo ime je Bog je spasenje i on je došao da otkupi Izraelja. I sad zamislite kako je to predivna slika o Mesiji koju sad ovde Matej naslikava. Dakle, bio je ovaj rodoslov ovde prisutan i on je rekao o velikanima vere koji su bili u Isovom rodoslovu i tu je bio i Avram, i Isak, i Jakov, i
Tu se David spominje i tako dalje, drugi velikani. Međutim, ovo dete koje se rodilo je veće od bilo koga ko se nalazi u ovom rodoslovu. On je božanski mesija i dok su ove velikani vere imali definitivno svoje prednosti, ali je svaki od njih imao i po neku manu, makar to bio i Avram ili David. Ali ovaj mesija je Gospod, on je Bog. I on je došao sa namerom da spasi. I Petar je upravo to naglasio u delima 4. poglavlju. Poznata vam je njegova propoved, dakle u 2. poglavlju čitamo njegovu propoved koju je dao na pedesetnicu, a u 4. poglavlju čitamo njegovo svedočanstvo koje je pred poglavarima svešteničkim dao. I od 8. stiha, dakle, dela 4.8, kaže: tada Petar, napunivši se duha svetog, reče: knezovi narodni i starešine Izraeljeve, ako nas danas pitate za dobro delo koje učinismo bolesnu čoveku, te on ozdravi, da je na znanje svima vama i svemu narodu Izraeljevu, da u ime Isusa Hrista Nazarećanina, kojega vi raspeste, kojega Bog podiže iz mrtvih, stoji ovaj pred vama zdrav. Ovo je kamen koji vi zidari odbaciste, a postade glava od ugla, i nema ni u jednom drugom spasenju, jer nema drugog imena pod nebom danoga ljudima kojim bi se mogli spasiti. Dakle, Isus na kraju ovog rodoslova koji je u Mateju prikazan se pojavljuje kao jedina osoba. Dakle, bili su svi ovi velikani vere, počevši od Avrama. Ali Isus je ta jedina osoba u kojem ima spasenje. Dakle, kakve god kvalitete da su ljudi imali i velike duhovne vođe, oni još uvek nisu mogli da spasu čovečanstvo. Ali sad dolazi ovaj Mesija, božanski Mesija, milostivi Bog, da otkupi narod, i njegovo ime je Bog je spasenje. Dakle, Isus otkriva Boga koji je spasenje, koji je došao da otkupi. Kao što je Jovan rekao, jel Bogu tako omilje sve, da je sina svog jedinorodnoga dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima večni. Dakle, i Matej ga prikazuje isto kao Jovan, samo drugačijim rečima i više onako prikladno za jedan jevrijski um. Dakle, Bog je kroz starozavetne tekstove prikazan kao onaj koji je spasenje, čija je namera da bude Gospod našeg života, da bude spasitelj, da nas očisti od naših bezakonja, i ni u jednom drugom imenu ne postoji ovo spasenje i nijedan duhovni vođa pre njega nije to mogao da učini. U Mateju je Isus prikazan kao veći od Mojsija, u Jovanu je Isus prikazan kao veći od Avrama. Dakle, Isus je veći od bilo koga pre njega, i radi toga je potrebno da se narod raduje što je dobio najboljeg Mesiju kog smo ikada mogli da zamislimo. Jeremija je rekao u 33. poglavlju 16. stihu: u te dane spašće se Juda i Jerusalim će stajati bez straha. Sećate se šta smo rekli na početku? Josif se plašio, Marija se plašila, Irod se plašio za svoju poziciju. Ljudi su se plašili dolaska Mesije, ali Jeremija prorica: u te dane spašće se Juda i Jerusalim će stajati bez straha. Zašto? I zvaće se Gospod pravda naša. Bez straha su zato što njihovo spasenje, njihov status ne zavisi od njihovih dela i njihovih dostignuća, već od Gospoda koji je naša pravda. Isaija je rekao u 53. poglavlju: a on bolesti naše nosi. Sećate se kako je Petar rekao: vi se pitate kako je ovaj čovek ozdravio, kom silom smo ga iscelili. Ja želim da vam kažem, u ime Isusa Hrista Nazarećanina. Zašto? Jer nema drugog imena pod nebom kojim bi mi mogli ovo da učinimo. Samo kroz Isusa, jer on bolesti naše nosi i on nemoći naše uze nase. Mi mislili smo da je ranjen, da ga Bog bije i muči, a on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naše bezakonja. Kar beše na njemu, našega mira radi, i ranom njegovom mi se isceli smo. Dakle, i Matej, i Jovan, i Luka, i Marko, svi oni su pokušali da podsete ljude, pogotovo one koji su poznavali Stari Zavet, da je starozavetna slika Mesije bila slika milostivog Mesije, ali nekako je došlo do tog zaokreta i do te devijacije u shvatanju ko će Mesija biti. Da li će doći da nas kazni? Da li će biti neki grubi vođa? Međutim, evanđelisti nas podsjećaju da je Isus onaj isti Bog koji je u Starom Zavetu praštao
koji nas je oslobađao od ropstva, ali sada to više nije ni egipatsko ropstvo, ni vavilonsko ropstvo, nego jedno mnogo kompleksnije ropstvo, a to je duhovno ropstvo od kojih je Isus, spasitelj, došao da nas izbavi i da nas otkupi. I na kraju treća karakteristika koju ovde Matej pridode Isusu, dakle prva je da je bio božanski Mesija, da je bio Gospod, naš Bog, druga je da je naš spasitelj i treća da je naš prijatelj. 23. stih kaže, Matej 1.23, eto, devojka će zatrudneti i rodit će sina i nadenuće mu ime Emanuilo, koje će reći sa nama Bog. Sigurno da bismo mogli da stavimo akcenat na to Bog. I već smo rekli da je on božanski Mesija, da je začet od Svetog Duha i evo i potvrde da je Isusovo prisustvo bilo prisustvo Boga sa nama. Dakle, oni koji imaju problem sa božanstvom Isusa Hrista, evo jednog jednostavnog teksta. Ali ja mislim da u ovom kontekstu možda i nije toliki naglasak da je on Bog, koliki je naglasak na tome da je on sa nama. Ako čitate Otkrivenje 21. poglavlje, kada Jovan vidi sveti grad kako silazi sa neba, šta je ono čemu se on rade? On kaže i Bog njihov će biti sa njima. Tako. I jagnje će biti svetlost. Dakle, najveličanstvenija stvar u Otkrivenju 21. poglavlju nije lepota grada, već prisustvo Boga koji će živeti sa svojim narodom u tom gradu, koji će biti svetlost, tako da im neće biti potrebno čak ni sunce. I to je ta ideja koju Matej želi da prenese. Ne samo da je Isus naš Bog, ne samo da ne moramo da sumnjamo u kvalifikacije Mesije, zato što je on Bog, i ne samo da treba da sumnjamo u njegov stav prema nama i šta će nam učiniti zato što je naš spasitelj, već je ovo Mesija koji želi da bude naš prijatelj, da bude sa nama. Isus je to dokazao svojom službom, on je bio sa ljudima, on se nije izdizao iznad ljudi, on je bio tu sa ljudima i da služi njegovim potrebama i njihovim potrebama i da plače sa njima i da se raduje sa njima i da ih isceljuje, da ih poučava. Jednostavno, Isus je bio, on je živeo sa svojim učenicima, Isus je živeo sa narodom koji je vodio i Otkrivenje nam kazuje da on to i želi da nastavi da čini. Tako da danas kada obnavljamo zavet sa Gospodom, ne moramo da imamo uopšte sumnju da li Isus želi ponovo da nam oprosti. Isus je uvek u evanđeljima prikazan kao onaj koji želi da bude sa nama, koji želi da nas očisti. On je došao da spase one koji su izgubljeni, da nam pokaže put. Tako da danas kada obnavljamo zavet sa Isusom i obnavljamo zavet sa Mesijom koji želi da bude gospodar, gospod našeg života, koji želi da nas vodi. Obnavljamo zavet sa Mesijom koji želi da nas spasi, da nas očisti od naših greha, da bude naša pravda. Jer naša pravda, koliko god da se trudimo, koliko god da smo se očistili, mi još uvek ne možemo otkupiti svoje prošle grehe. Mi još uvek ne možemo da se našom pravdom spasimo. Ali Isus je to učinio za nas, on je platio tu veliku cenu i zato ga možemo prihvatiti kao našu pravdu. Jer u zadnje 3 meseca je možda bilo nešto što se desilo u našem životu i nas je sad sramota, mi se plašimo kao Josif da uzmemo ove simbole i da ponovo zatražimo da Isus dođe u naš život, jer nismo sigurni da ćemo biti prihvaćeni. Međutim, Biblija nas uči da ne treba da se plašimo, jer je to naš milostivi Bog i to je sa nama Bog. Bog koji želi da bude sa nama, da vodi naš život. U slučaju Isaije, koji je dao ovo proročanstvo u 7. poglavlju svoje knjige, dakle, konkretno, lokalno proročanstvo se odnosilo na njihov problem sa Asirskim carstvom koji je došao da ih napadne. Međutim, Isaija im kaže da će se dete roditi koje će biti sa njima Bog. I da su bili verni Bogu, kao što nisu, Bog bi našao za njih tu vođu, tog vođu kroz koga bi se Božje prisustvo ostvarilo i Bog bi ih poveo do pobede. Nažalost, oni su se okrenuli drugim silama i okolnim silama da ih spasu od sile kojih je napadalo od asirske vojske, okrenuli se paganskim bogovima da traže pomoć i tu je došlo do njihove propasti i odvedeni su asirsko ropstvo, koje se desilo pre vavilonskog ropstva, samo jedan vek pre toga. Međutim, mi danas imamo priliku da ne napravimo tu istu grešku.
Bog ne želi da se okrećemo drugim bogovima i drugim silama za pomoć. On želi da bude sa nama Bog. On želi da bude u tvom životu i u mom životu. Da bude gospodar našeg života, da bude naš spasitelj i da bude naš prijatelj. I moja molitva i želja da svako od nas ponovo prizove ovog božanskog, divnog Mesiju, spasitelja i prijatelja u svoj život. Amen.